Jednom prilikom sedeli su i razgovarali dva znamenita srpska junaka, Vojvoda Vasevićki Miljan Vukov i Vojvoda Kuča Marko Miljanov. I oni su tako pričali, mudrovali, pravili planove kako da brane otadžbinu. Bili su mladi, vrele krvi i kao što se često dešava među mladim ljudima, malo su se sporečkali, podigli ton jedan na drugoga i Vojvoda Marko Miljanov je ljutito skočio sa stolice, izvadio sablju. A Miljan Vukov ga je gledao i rekao: "Dobro, Vojvoda Marko, ti onda stoji, a ja ću da sedim pa ćemo da nastavimo da pričamo." I Vojvoda Marko, kad je čuo šta ovaj rekao, vratio se na stolicu, tenzije su se smirile i oni su nastavili svoj bratski razgovor koji je urodio velikim uspesima i pobedama ove dvojice znamenitih junaka koji su često zajedno ratovali, vojevali i uređivali svoja bratstva. I ovo je jedna velika pouka svima nama da kada među nama neki dobar čovjek padne u vatru ili progovori neku tešku reč, da ga umirimo, da ne dolivamo ulje na vatru, sve u interesu bratskih i dobrosusedskih odnosa, tako da lepa reč zaista može puno da uradi, a loša reč može da izazove velike ratove i velike sukobe i veliko krvoproliće. I kako kaže u Svetome pismu, veći je gospodar od svoga srca nego onaj koji osvoji grad. Tako da hajde da budemo smireni. Takođe u Svetom pismu se kaže: veća je korist od bezumnika nego od onoga koji je naga u besedi svojoj. Dakle, hajde da smireno razgovaramo, da iznosimo svoje stave, da na jedan fin i pristojan način pokažemo zašto je neki stav bolji od nekog drugog i da naše bratstvo i našu otadžbinu i našu zajednicu uzdižemo na pošten, moralan, kulturan, fin i dostojanstven način, a ne da za svaku sitnicu da se svađamo i da vadimo sablju jedan na drugoga.